uskoro ćemo vidjeti Zvezdana Slavića kod Darka Tarasijevića i on će ispitati kako on vidje sve ono što se dešava u Zadruzi i drugim zadrugarima, ali i onome što se njega konkretno tiče. Pa hajde pre nego što vidimo Zvezdana uživo, da pogledamo i oko čega su se to zakačili Miki i Zvezdan. Smo mi jednom bili gladni tu. Ja sam jedan i po dana. Kada smo bili gladni? Ono, kad je bilo ovaj, kad nije otišao da kupi. Nemoj da... Ma ja nisam bio ni jednom, ni tri puta. Ne može... Kad je ovaj i mi je broj... Jedete ko mećave. Jesi. Duže, ve, ovo... Kao mećave jedemo svi. Da. Svi jedemo kao mećave. I ja, i ti, i Mikica, i Miljan. Kao mećave. Ovi ne pojedu za tri dana koliko mi za... Sve to lepo što ti kažeš. Za jedan. Buraz, ja tako gledam tu. I uopšte nije to svo... A dobro, pa a tako mi reci, mi pričaš, nije li mi pričaš, još ja nema razmišljaš šta? Pa tripuješ. Ali bure, pa da si normalan. Ispuno kod ja nisam hteo da kupim. Ali čekaj, sad ja treba kao... Još se setio i ovoga, nisi ja pomisli da si to nisam nego... Da si ti normalan, ne, onda me stvarno, onda me... Ti mene onda sad to vređaš s njim. Ne, nisam ja rekao da to ne, nego da ne, ja kažem sve mi... Još jedan ja bi delio jaja, govno bi podelio. Ali gledaj, sve to u redu. Uzmi se ali, rame, to što je Mikica rekao, to sam ja. On mi kaže, nemoj da uzmemo te stvari, jer nam ne treba biti ovo. Ovo ne deli. No. Gledaj ovo. Nema ferije, nema ničega. Iz čega ćemo kuvati, jesti? Kupio feri naš ispod kreveta, kupio žicu našu, kupio naše ovo i samo mi, ja. Aha, naši para. Ali, ja nemam čim da prenem. Brate. Da, ali moraš ti, ja imam svoj, ja, gled, ja, nije teško, kad si ti, ne, ali, znam, ali sad, ali znaš čemu što, što je meni, ja, ne vjerujem, ne sekiram se zbog, pa znam, ali, ka, ali onda nemoj da mi ovako kažeš. Pa kako da ti kažeš? Lepo mi prošle pa kažeš, nemoj se sekiraš, koji ti kao što ja tebi kažem 100 puta, nemoj se sekiraš se za neke gluposti. Ti se meni obriš kao... Ma ja sad cok se... Znaš što je? Ja cok... Ono, zato što sutra da li... I sad zorki, sad ću kao ja uzemo zorki. Odnesemo to ono ono. Pa zna, pa dobro, okej. Okay. Pa ne za... Ništa to nije u nikoj lošoj konotaciji. A dobro. Ti mene ja išu u prodavnicu. Ma bole me... Ej, ba nisam ošte to gledao, bre. Znam ja da ti nisi gledao. Pa si ti luč. Nemaš ti odnosi kako se znaš. Ja išao u prodavnicu, nešto mi malo. Pa da si normalno. Ja kupio više da sam ovo, razumeš? Pa ne, ja samo, ja... Znaš, meni... Sam ja pomislio da si ti misli... Meni gleda, izgleda malo, ali zoč, kak je to... Jeste manje. Pa znam, pa dobro. Pa krompir, pa ovo, pa ono. Pa dobro, znam, ali ne kažem ti. Kažeš, ne tripuj se, ludače biće. I to je to, isto ko... Kako vam se čini, Zvezdan?